Što se mene tiče, ajde. Nisam ni poslao poruku. A, vidjeli su vratno live, pa... E! Dva brata, Ovan i Miljan. Što misliš ko će dobiti? Meni je Miljan favorit, majko. Prošli. Da, da, rešili su njih dvojica da se ponovo... Još toga ovaj u jednom, ja mislim, giveaway-u koji smo pravili, ubio Miljan Ovan. Ne, ubio je jedan Miljan Ovan. Da. Ili Ovan Miljana, ne mogu setim. I onda, Miljan je ubio ovoga. I onda u principu ovaj, sad su rešili da odigraju remač. To bi trebalo bude zanimljiv remač, nisu loši obojica. Šta ti misliš? Ja mislim Miljan. Aha, dobar je Miljan. Dobar je Jovan, brate, namaz. Iskusniji je malo od Miljana. Uroš Đorđević. Gdje si, Uroše? A evo, sad se pojavio na live, vidio sam ga da je prokomentarisao. Čekaj, sam ovdje da upalim kod sebe. Dodaj Uroš u live. Pa ne mogu sad, kako? Evo, dodaj ću ga ja da komentariš. Pa jel može? Ajde, obavezno. Čekaj, pustim live, da imamo šta se ovdje dešava. Ovan baca zid, Miljan ga čeka, obojica imaju digle. Diglove. Evo dola sam Uroša. Uroša, uđi u poziv. Uroše, brate. Jesi tu? Uroše, majstore. Da ima šta se dešava, još se rokaju u prvoj rundi. Sad Miljan skida malo Ovnu ili Marku, kako god. Obojice imaju isto HP-a. Sad se ko bikovi zaleću jedan na drugog. Skakuću ko kengurovi i... Miljan je Marko u prvoj rundi. Što se kaže, odrao. Ajde vidimo sad druga runda kako će da teče. Jel se priključio Uroš, ti je? Nije. A šteta, a Uroš je trebao komentariše s nama. Šteta, dobar je za komentarisanje. Onaj prvi giveaway smo komentarisali zajedno i onako to je lepo zvučalo. Idemo na piću. Evo, ovdje se sad druže piju kaficu, ovo je Miljan. To ti je ono, brate, respekt, braća. Neće se diraju dok stariji ne udari na mlađe. Šalim se. Evo ga Uroš. Gdje si Uroše, legendo? Alo? Prvamo se. A Uroš? Vidio sam ga da je ušao. Na vezu. Ovan. Je Ovan, a? Jes. Lepo ga Ovan. Dovršio. Jedan je naprema jedan. Uroše, se čujemo? Alo, Uroše. Gdje si, Uroše, brate? Pa gdje si malo prije, brate? Pa jebi ga. Napravio sam sranje, izdan mi fon i... Sad mi spava, nego ja nekaj pa dobro. Bilo zanimljivo, na kraju su svi... Jesi odgledao možda? Nisi? Jesam gledao. Na kraju su sve tri partije, da kažem, iz naše klana vinali. Ko je vino u našem bio dole? Točak. Prvu je Rema vino, drugu je Klinac i treću Točak. Pa dobro. Ovaj... Meni čao da gift jaknu, zato što sam komentarišao. A da, ovaj Točak nije hteo da uzme ovaj Diamonde, zato što već kao duguje nešto i... I onda je rekao, ajde da giftam. Opet, upošto sam mu rekao da ne igra, već da sa mnom live-a i...
fair i pošteno s moje strane. Da, da, evo ga, Raša ovan. Da vidimo, 1-1. Ovan. Igraju Ovan i Miljan 1-1. Da, da, da. Revanš, znaš da ga, da ga Miljan jednom ubio u jednom kasnimu. Opa. Šta? Koju jaknu ću uzeti? Onu žutu od 400, toliko sam i mogu. Pa dobro. Imam ja isto. Opa. Ova Raša. Ali bore se njih dvoje. Ajde, čo da hoćeš? Hoćeš leći nedelje ili ako nađemo danas kasnim da lajvaš ja protiv Neda? Naravno. Kad god hoćete. Kad god hoćete, u principu, telefon. U principu ja ću večeras možda i posle ovog meča da prekinem. Pa idem malo putem. Ali tamo, od ponedeljka. Možemo tamo ponedeljak, utorak, sreda, slobodno, da. Ma može. A večeras ideš, a? Mm. Na posao tamo radiš nešto ili... Ne, ovako malo da se odmorim. Mislim, slobodan dan. Idem u prirodu, bežim iz pakla. Koliko je, 2-1? Ma ne, tamo se od moje cure, roditelji. Kaže, 2-1 za ovna, je. Opa. Opa, 47, da je. Miljano. Ja vas napuštam, je. Gde ćeš? Od. Ajde. Stavim vas. Toček, brate, napisat ću ti posle lajva. Obavezno. Opa. Boga mi, ne znam kako ga nije ovan ubio, ali sad će. Glava sad. I to sa pištolje. Što su radili ti i vama protiv Kostića i koji beš igru s njim? Pa dobili smo na kraju. 6-5, da. S tim što, brate, krenuo od Kostić ludaški, ono njegovo da igra sine i bukvalno za 5-2-3 nas stigli na 5-5. I onda smo na kraju ubili smo Remu i ostali smo 2-1 na Kostića i on se zagradio i mi rokali zidove i ubili ga. Ja sam gledao da 4-2 za vas kad je bio. Ja sam bio skinuo Kostiću ne znam koliko i on se zagradio i nisam udao se na hila, samo sam urušio zidove i ovaj točak i jebi gotili smo ga. On je doduše mahao, teo je da ovaj nastavimo dalje, ono kao 1-1, prvo protiv mene, pa protiv ovaj točka naš, ali nismo čuli mahanje pesnicama. A dobro, ne vezi, igrali smo ovako prijateljski, ne za, ni za kakav prestiž. Ja igrao s Markom i Vičencom, on me odrao 6-2. Mada doduše ono malo mi nešto pink skakao. Malo mi nešto pinks, pa i mogu ti reći od ove vrućine, brate mi, znoje ruke bile zine, bukvalno, mi se lepile ruke za ekran. Da vidim sliče ne dalje da lajva šutom Nena, Dijana, Kostić i Juroša i to je bilo zanimljivo. Al me odra ovi ćenco. Eto, može, napravimo neke dva jaka tima i cepaj. Pa lupom Nena, Dijana, Kostić i Juroša ili Nena, Dijana. Ne, ljudi se meni kosti su gledali. Može, bilo kako. Evo mi sima i te i to je to. Rukačno bi bilo dobar. Pa da. Ovo je dobar je Kostić, brate, zna da hjeda kolu. I on. Samo to već. Pomislio sam da je upalio čiteve. Pa ja, da znaš učin Kostić. Napisao Kostić, ima li neko da interesu da uđe kod nas u guild. Kako se zove, igrali kasno, i tako mi 4 na 4, 12 kilo, ima
Znači, baš diglom sam, znači, jedan diglom, ne Vi možem ste, vidjeti. brate, ludaci, ne? Ja, brate, matorac, jebi ga, nema reflekse koji... Ali se držim sa vama Ajde, klincima, je. Miljana. Pokušaj mi ti ovde ovako. Izgleda je stari burazer, stari burazer. Što se kaže. Ali vidjet ćemo, ima još do kraja. Evo još, doduše 4-1, ali... Sve može se promeniti. Lagano. Ali, Koga ti gledaš, ali, Miljana? pa menjam pomalo. Ma dok smo pričali, nisam Ajde puno ti menjao. gledaj jednog, ajde ja ću gledam ovo, a ti gledaj Miljana. Pa li poenta šta vide ovi što gledaju live? E, Nego to ti kaže, nekako, to je isto. mislim ovaj da je Ovan zamerio, da je Ovan zamerio Miljanu, brate. Na onom ubistvu, onom nekom ranije giveaway. Rešio da mu se osveti. Aha. Baš me Napisao zanima šta ti ovo radi. Kostić, ne služi Miljan alog, kao što smo se nadali. A dobro, tek je počeo ga koristiti, ne? Zanimljivo mi je bilo da ovo kako zove, ja protiv njega ne bih mogao da. Boga Šta ti mi, gleda boga Ivan? mi, boga mi dere ova Miljana. Baš me zanima Sad šta ti ćemo ovo da radi. vidimo da li Miljan može da kreće, da krene da preokreće rezultat. Da li može da izađe, da kažem, iz kolotečine. S obzirom da ja FK ne verujem. I Afrika. Aha. Mrda, Tako mrda, sam. se živi. A dobro, neće se ljuti brat na brata. Samo malo ga bije i to je to. Jer mene, kad bi ja imao brata, kad mi je pobedio na jedan, ja bih ga ubio, brat. Ja imam sestru, bliznaki mi, ona je brat. Kad bi te, brate, pobedio, šta bi im tu radio? Morao bi ja S priznam obzirom poraz. da bi mu ništa uradio, jer znam da me ne bi pobedio. Evo, glava ona. Ne, Miljan se malo zaleće više nego što treba. A on ga čeka Ajde, ispod. ovo, brate, sad raši šta čekaš. To je to. Definitivno ovnu ide bolje Clash Squad. Možda Miljanu nije dan. Možda Miljanu nije dan. Svaka ta za obojicu. Ali dobra, dobra partija. Isto da sad ja da pravim točku ime. Ali meni ime. Hvala što ste gledali. Ako hoće još neki ovaj... kako se zove, Clash Squad. Kasnim da napravimo sad, može dok sam tu. Ajde, ako hoće još neko, nek se javi tu na live da napravi custom. Ko ima? Ajde, jel ima neko karticu ako hoće live, pa da napravimo još jedan ako čisto. Da produžimo video za još 15 minuta. Da odigramo jedan custom, da odigram ja. Ništa bre. Evo ga Marko. Hoćeš ti... Hoće neko protiv Marka? Evo ja ću. Da igra. Hoću ja. Evo, hoće da igra Cope protiv tebe. Jel može? Pa ništa, evo, ajde u principu, evo ja ću da izađem ovaj, ko hoće da igra, dogovorite se sad na lajvu, pa ovaj... Da ima neko custom, ne, da imaš ti custom, ne. A ja nemam, ja sam pukao dva komada sad. Evo, izašao sam iz ove grupe, pa... Evo. Kaže, kaže, kaže točak da si jak, da hoće on da igra. Mopeš.
Ne, mi imamo, imamo 83. Čekaj, evo ga. Ubre. Koliko me zove? Kastom je 100, ja mislim u 90. Jeste se dogovorili ko će da igra? Ma nema run taj ili Marko taj. Oficir. Ko ima run, sad ajde nek se javi ovdje. Brzo. Evo za Kostića moderator. Čekaj, da ima, ajde. Ima šta kaže Marko. Alo. Alo, Marko, da me čuješ? Dobro. Ajde. Ajde, ajde, javi se. Mislim, to se dogovori sa Kostićem, ovaj, onda, da ga isproba, da ga isproba. Jel, hoćeš, hoće, jel, hoćeš, jel imaš custom? Evo, Cone, jel ovaj Cone na, što pustio sad poruku? Jel imaš Cone custom? Aj, pozove ga. Jel imaš custom? Miljane, pitaj ovdje, jel hoće sa mnom jedan na jedan, Miljane? Ej, jel ima... Jel hoće neko sa... Jel hoće neko sa Conetom custom, ovaj, za ulazak u guild Coneta? Evo. Evo ja s njim. Da ga isprobam ja. Jel hoćeš? Jel imaš custom, točak? Točak, jel imaš custom? Samo sekund, samo sekund, samo sekund. Jel imaš custom, točak? Ej, pa jel ima neko custom, brate? Pa, brate, neć napravi... A ko će da igra onda sa Conetom? Hoćeš ja da pripravim Coneta, prvo? Čekaj. Molim. Hoćeš ja da isprobam Coneta? Nemoj, buni se. Ajde. A ko? A čekaj, Marko. Koji Marko? Evo nek igra točak, brate, sa Conetom. Ali neko mora da na... Po svoje malo pregiove. A dobro, nema veze, vidi, ne moraš ti da pobediš da bi ušao u klan, ali ako igraš dobro i ako izgubiš, pustit ćemo te u klan. O, dobro, nije ni bitno ovaj... Evo, ima ovom kasnem, čuda. A? Evo, ovom pravi kasnem igramo ja i on. Ajde, a ko igra? Ja i Jovan. Ti i Jovan, ajde. Da. Ajde. Ovan. Aj sad čekaj malo. Čekaj, pitam Johnny-a da nema custom. Johnny, jel imaš custom, Johnny? Nek pravi Ovan, ne pravi Ovan. Cope. Igram ja protiv Ovan. Nek pravi Ovan i zove me u grupu kad izađem iz ove grupe, ajde. Javim. Šta mi... Johnny, jel imaš Johnny, brate, custom? Dobro, sinoć, brate, je bio petak, e. Molim. Čekaj, samo sekund. Samo da pozovem ovog Johnny-a. Johnny, jel imaš? Johnny, brate. Ko kaže? Pa ko je sinoć igrao? A, čuda, Limoj, pali live, čuda. Hajde, upaljanje live, brate, sačekajte sekundu, uđite vi, sačekajte me, uću ja. Samo se dogovorim za sljedeći ovaj custom. Jel nemaš, Johnny? Jel imaš custom, samo te pitam. Dobro, ajde, moram da idemo i da live-am sljedeći ovaj. Ništa se brano dešava, ako igraju ja na ja. Ajde, moram da izađem.
Aj, zovi, čope. Evo, evo, ja sam ušao. E, da vidimo sad. Ko će vinat, Cope ili Jovan? Da izađe me iz pozitva, da ne bi smetao. Pa ne smetaš. Mislim, jedno ko tebi ne smeta. Da ne smetam, dok pričaš ti u live, da mi ne smeta. Ma neće ja tu puno pričati, pričaj ti, brate. Aj, pustit ću te na miru. Dobro, i možda. Može. Stavite coneta u spektore. Ako ima neko custom da igra protiv coneta sljedeću za ulazak u klan conetov, moramo da imo kako igra. Dobar je con i on mi je komšist. Dobro, dobro. Evo ovdje su sad ovani. Prati se uključuje ovi Arapi, sine. Ajde da vidimo. Sad. Ko će pobediti? Pa dobro, onda izađi ako ćeš pa posto. Dobro, neće da ti napadne dok ne baci žilj. Ajde imamo sad. Šta će se ovdje izdešavati? Desilo se to da je ovam pao. Okej. Okay. Dobro, dobro, to opet zna da heda. Znači, jedan ulaz za Copeta, da imamo da li će Jovan da se snađe protiv Copeta. Opa. Da, Jovan headeru da.
2-1. Ko će da igra sljedeću sa Conetom? Aj Točak da igra. Aj igraš ti. Uzet ću jednu karticu za 100 diamonda. Znači Točak i Cone. Cone za ulazak u klan. Jen na jen. Evo šta se dešava na meču, 4-2 za Copeta. Drži se ovan, ali Cope ima veću prednost.
Pa Kostiću nabavi rum. Aj, nabavi ti ruma. Opa. Pa od sope. 3-2. Drži se ovan. Žilav je ovan, brate. Jel tu Cone? Cone, jesi li tu? Šta kaže? Sony. Će neko da igra protiv Kriptona? Ja na ja. Da streamamo. Nenad igra protiv Coneta. Ko će, jel imaš kriptone ovaj rum? Možda. Znači, Cone i Nenad, Cone za ulazak u klan. Aj, nabavite neki rum. Evo, Miljan hoće protiv Kriptona. Vidimo kakav je ovde rezultat. 5-4 za Copeta, ali je dobar ovaj meč, definitivno. Dobar je ovaj. Ipak je 6-4. 5-4. Zar nije do 6? Dobar meč.
Ko sad pravi custom? Ajde, ajde, pravi room za Nenada i ovog Stepanovića točka i Čoneta prvo. A sljedeći si ti, Kriptone. Točak, bacite me u spec samo. Izovite Coneta. Nemam ja Coneta. Stavi mi u spec. Stavite u spec penec opet, aj zovite Coneta koga ima za prijatelja. E, Klinac, stavi me u spec. Marko, aj zovi Coneta, on je tvoj prijatelj. Ajde u spec, brate, mene stavite. Klinac. Tako je. Čekaj da uključimo Čopeta u live. Daj točak i cone. Stavite Čopeta u spec, brate. Javi se Čope ako... Javi se na Insta, Čope. Ne čuješ? Aj sad da vidimo da li Cone zaslužuje u klan. Šalim se naravno.
E, cope, brate, gdje si? Evo, u lajvu si sad. A, brate, ono, kad me žena digao, nije teo da mi zabije da ne kopi. Ma dobro, dobar je meč bio, dobar je meč bio. Ajde, samo isključi ovaj lajv, ako si ga pustio. Sjedao sam ga na brzinu, ako dobro. Mislim, smanji lajv samo taj, pošto... E. Opa. Točak puca, ne preza nikakšim. Šta ti misliš? Kako će se pokazati čom? Izračujemo? Točak je nula. Čujemo, čuda. Šta kažeš? Čujemo. Čujemo se. Čujemo se. Jel ti znaš Čoneta, jeli? Šta? Jel znaš Čoneta, jesi igrao s njim? Ma i on i mene, brate, živi 2 minuta od mene, uživo. Mhm. Od sad je dobro hedao točka. Dobro, dobro igrao. Jel hoće više ko? Pa evo ti Meliću igraj sa... Ne, ko je gore? Igraj sa Kryptonom. I on traži žrtvu. Pa da. Hm? Da budeš imao dijamante, zato što ne napraviš neki turnir 1-1. Pa dobro, napravit ćemo, smislit ću nešto. Ono, lupom ne znam koliko, ne znam. Točki, ono. Koliko može, ne znam, 8, izabereš 8 i... Mm. I onda igra svako sa svakim, to je kao smina, pa poslije, ko prođe četvrt, polufinale, poslije final, drugo mesto lupam 300 dijamanata, prvo 500, ga buši, ali nešto. Napravit ćemo nešto. Možda par grupa, tipa jedno 5-6 grupa i onda ono, šta ja znam. Svako sa svakim, ili tako nešto.
klinac. Da možeš da uzmeš to dijamanta da igramo ja i Nenad. Čekaj, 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 čekaj da vidimo ovde prvo. Ovo, ali neće, još jedan ću napravim neki, verovatno, i moram da idem. Pa da, ako možda uzmeš za 100 dijamana, da uzmeš jednu kartu za da igram ja protiv Nenada. Evo vidiš, ovde Melić i Krypton se javljaju, hoće da igraju s nekim. A bolje da igramo ja na Dijada, da gledaš. Dobro, kad ćemo veze. Što smo igrali? A igrali ste 1000 puta, bre, ajde. Da 1000 puta igrali, pa smo igrali zadnji put prošle nedelje. Pa to ti kaže, ne. Mislim, ono, kako hoćeš, ali evo, ne na doće. Mislim, ono, ako hoćeš, ajde. A igrao si bre protiv ovna, brate. E da, evo Krypton predložio da uzmeš da napraviš 4 na Clash Squad i prvu osmoru koji uđe igraju 4 na 4. Može. Ako imaš ovdje, evo Nenade pravi čoda i prvih osmoru koji uđu igraju. Ajde. Ajde, seri Kryptone, molim te. Pa, ali kako će da uđu, brate? A pošalješ ID i Tama njih ima osmoro na lajvu, e. Pa da. Ništa, znači pravimo jedan Clash Squad 4 na 4. 4 na 4. Meliću, pravimo Clash Squad 4 na 4, šta nije jasno tu? Samo lajkajte stream, pretplatite se na kanal, followujte nas na Instagramu, što više bude sabot, sve više će kastama da pravimo ovako 4x4x1x1, bit će i turniri 1x1 i giveaway-evi i svašta, sve samo vi budite korektni prema nama i bit će svega.
čovjek će da ima sve, ne može samo tebe. Gdje bude pucanje, on to streama i to je to. Ovaj točak ne zna ni pravila, brate, co on još nije postavio zid, on ga puca. Znaš kada? Hodno. Ovo do kušnje, to zima. Čuo sam majka da treba neki kolačića i guzanj koji. Kaži, kaži. Tako zove, ne znam da ću, ne znam da ću stići da odigram cijel ovaj 4x4. Dobro. A nek igra neko da, drugi sve. Igram za Sif Touch protiv ovoče City 4x4. Dobro, onda brate nek igra neko drugi, brate, šta? Nemoj pola partije da igraš. Igraću ja pola i više gama sigurno nego. Pa nemoj da igraš pola, brate, igraj cijelu ili nemoj da igraš. Dobro, onda ću ja da specam, pa kad bude morao da idem, ja ću da limam. Pa specaj, a nek igraju ovdje ljudi koji su. I to je to, poslaćemo im šifru i... Šta već? E, ali imate... Imate jedno mjesto više. Ako mi je malo loš glas, to je zato što jedem. Izvinite mi se. Zone 4-3. Dobro. Dobar meč, nema šta. Kidaju se. Pun preokreta meč. Kaj, šope? Na šta bi najviše volio da vidim? Šta? Da bude 5-5, da ga stigne točak i ovo kako se zove. Da lupam, ima istorica. Ili con ili točak dubi jedan drugog, ga ovom dostane jedan HP. Da. Da bi bio. Pa dobro. Nije nemoguće. Ja bi plakao smeha. Ne raša punom snagom. Tako glava, to ne tako. Točak ima 90 HP. Pisati DS Krypton čudak, uđem u to 4x4 da ga malo
da ga malo snimaš, njega da gledaš, da bi napravio neki dobar kill za video. Važi, važi. Nije problem. Napisao jedan top je najjači brto moj i napisao je ičan x sa top i čoda najjači. Morali bi češće da krenemo ti ja da snimamo, dobro idu. Očekujte svakog petka po 2-3 kastama najmanje. To je svake subote. Ne giveaway, nego ovako, 5 na 5 na 3 to. Ripanje, mi šaljamo ID paslov, znate kako uđe, uđe. Četiri, četiri, a? Dobra borba, zar ne? Ima dobar aplikat. Svi gledao, mi nismo anđeli. Tako glava, to ne da. Dobar je, dobar je, Cone. Budući mungos. Nije vrlo to čak ni igrao ta pravila nikad, zato. Znači. Izgleda će biti onako kao što si rekao. Ja ti kažu. Jedan će da ostane na 1 HP, a? Možda neće 1 HP, ali 10-2 je sigurno. To, to. Poželite mi sreću, igramo protiv Orča City za Sick Touch. 9. Srećno, brate. Igramo ja, Bole, Papi i Cone.
gledam ove, kad ne smeju da rašaju jedan drugog. Evo, lupan, točak ide u kuću. Bravo, Cone! Pa, dobit Cone, a? Ore. Dobra, dobra, partija. Ulazite polako u igricu. Čuo da je stavena i shield mod, ono? Ko je kapetan, brate? Ili neko odavde ili... Ne znaš. A, neću, brate, ovaj da. Kasno me stavio. Stavi shield mod, ono, da mi kažeš ID password, da napišem ovdje. Dobro. Ne znaš. Evo, stavio. Sad je sve mračno, ali se čuje. Dobra, ljudi. Dobro, dobro. Sad čekajte malo samo. Ugasi mikrofon. Ugasi mikrofon, samo da mi kažeš i ja i nipas. Sve okej. Okay.
kako su leteli ko furije, brate. Ovaj Niks ne pozvao, vidiš, svoju trojicu i onda on je ušao s njima. Pa da, ne se. Ništa, srećno, ljudi. Ja ću morati za 3-4 minuta da livam. Nije problem. Evo Marko, Kripto, Sir i Bandit protiv Nikse, Dareksa, Mirke i Enko. Sad ću da im kupiti. Moji su favoriti u ovom timu Niksa i Dareks, Niksa i Mirke, a u drugom Kripton i Pastić. Da. Sad ću im. To su mi favoriti. Sad ću im. Opa. Ovdje će biti ovako sigurno opaka borba. Pa gled kako se pucaju, čuješ rokanje i to. Da, da, ne čujem. Utišao sam da bi mogao i da tebe čujem. Marko, opa. Pao. Evo Niksa raša, Niksa raša. Kako, bro, kačina je. Mhm. Drži se, drži se Kripton. Darek su bio Marka. Da ima oficir još živ ovde. Da, da, kao što sam rekao, jači svoju. Opak meč, opak meč. E, ja vas napuštam. Vidimo se, brate. Pozdrav za sve iz live, ja moram da idem, igramo 4-4 za igramo VAR. Hajde. Srećno. Pobedi, čujemo se ovih dana. Srećno. Samo se sabajte i pretratite, zapratite nas na Instagramu i to je to. Čujemo se. Srećno je. Hvala, hvala, hvala. Hvala.
Marko je oficir na Niksu. Ma trenutno je rezultat 3-1 za crveni tim. Crveni tim za sad vodi. Dobro igraju. Oficir i Niks. I pao je oficir. Da se Nik se iskusno zagradio. Kripto Nokan ostaje oficir i bandit. Opa, bandit Nokan. Nokove Niks. Sad ostaje Niksa i Mirke protiv oficira. Prevarili su ga bombom.
šta uradi Marko sad. Znači sad ostaju svi protiv Nikse. Dajmo kako će Niksa se snaći. Drži se sad. A tim jedan ga maši, brate. Evo, ubi se ga. Da li može tim 1 da preokrene rezultat? Timu 2 je potrebna samo još jedna pobjeda. Bori se tu oficir. Kakav head oficira. Opet Darex ostaje sam na njih troje. Naletio je na kašikaru. Dobar, dobar meč, nema šta. Ko je prvi stradao u ovoj osmoj rundi, devetoj u stvari, pardon. I Darek se pao. Opa, sad pada Krypton. Dobro, odlično igra oficir u svom timu, odlično. Dobar i Kryptona, sad su vjerojatno krenuli Bandit i Marko da se pada. A sad je ostao Mirke. Neće držati Mirke zonu. Ajde da vidimo, hvalim za izjednačenje još jedna pobjeda.
Ali se od izbagova. Ovdje je oficar, oficir neke svoje magije krenuo da radi. Da je Niksa sa 120 snajperom. Beži, beži neko Niksa. Jure go oficir i bandit. I Nokan je sad oficir. Praktično je bandit još ostao sam. Da li može da izvuče? I ostaje praktično jedan na jedan sa Mirketom. Ako dobije ovu rundu, igra se odlučujuća. Ako Mirke dobije, tim broj 2 je bilo. Kakva runda je, kakva runda. I evo je sad odlučujuća. Odličan meč, odličan meč. Okružili su Dareksa bili, ali on nekako uspio da pobegne. I uspio je da se izvuče. Pozdrav i tebi dobri čovjek. Opa. Vidimo, bore se Mirke i oficir. Uf. Kako sad parola oficira. Odličan meč, nema šta. Svaka čast i jednom i drugom timu odlično su odigrali. Sa zadovoljstvom sam gledao ovaj meč, stvarno. Hvala svima. Vidjet ćemo se.